Sa bisera Tare, jezera Zaovine, poslednjih nekoliko dana stižu alarmantne slike jer je vodostaj opao za oko 40 metara. Ova izuzetno posećena lokacija u Nacionalnom parku Tara, iako poluprazna, privukla je grupu turista iz Rusije koji su želeli da uporede sliku Zaovina sa interneta sa onom koja ih je dočekala u stvarnosti. Ovako je jezero Zaovine izgledalo pre nekoliko meseci. A ovako izgleda danas. Zbog potreba hidroelektrane vodostaj je vidno opao, pa sada dominiraju gole stene i živo blato. Ipak to nije sprečilo grupu ruskih turista da dođu na Taru i ciljano se upute baš na obale jezera, do kojih se pre moglo prići samo na čamcu. Želeli smo da vidimo kako izgleda ovako prazno. Možete da priđete skroz blizu i uzmete školjke. Nadamo se samo da ribe nisu završile na suvom. Nivo jezera je veoma nizak. Zanimljivo je za videti, ali ne znam kako je ovde živeti. Na obližnjim padinama smeštene su kuće i brojne vikendice. Meštani ovde mahom žive samo od turizma, a jezero se istaklo kao jedna od najposećenijih lokacija. Pa ljudima mi objašnjamo kako oni imaju fotografije kod nas u kući, kako izgleda jezero kad je puno. Vrlo izgleda loše i sablasno. Ipak jezero je toliko lepo i kad je ovako malo, vidite i sami. Najgora stvar što je ovde problem i ekologije i bilo kakve situacije. Jednostavno ovde štuka, na primjer, ona se mresi, to je poznato u februar, martu, aprilu, a oni tad najviše crpe jezero, najviše ispuštaju vodu. Iako su nasukani čamci, ovde sada realna slika, za predstojeće praznike na Tari se očekuje dobra poseta, a smeštajni kapaciteti već su rezervisani. To se negde podrazumeva da će biti sve puno, znači sve što može da se izda, da je već odavno u stvari izdato, kažem, i bez korone i bez ovih, da kažemo, aktuelne situacije. Prvima je uvek ili Uskrs, sad se poklapaju, uvek je bio izdat nekoliko meseci unapred. U Elektroprivredi Srbije kažu da se pražnjenje jezera vrši prema svim dozvolama, a iz Nacionalnog parka Tara poručuju da bi možda sada trebalo da se ispitaju ti normativi, jer poluprazno jezero štetu nanosi svima.